Kao što znaš, ja sam snimila i dokumentarni film Nikola Tesla, koji vlada svetom, koji smo premijerno jedino, da kažem, prikazali na upravo Zlatnom dobu YouTube kanalu. Ja sam vama i donela ovde da se predstavi, znači, ta ogromna količina fotografija Teslinih u negativima su svi propraćeni njegovim dopisima, pisanju tim fotografskim ili studijima ili medijima. To je zapravo druga najveća arhiva o Nikoli Tesli poslije našeg muzeja u Srbiji. Ogromna ljubav i poštovanje prema liku, delu i nasleđu Nikole Tesle. To je čovek koji, kažem, 50 godina svog života je posvetio da skupi, sakupi, razume, otkrije, kao i svaki, da kažem, teslijanac. Da kažem, marketinška strana Tesla je stvarno fascinantna, ali poruka je njegova bitna. I to nije poruka da je on pisao, ne znam, 300 strana, pa sad uradit će neku disertaciju, analizu. Ne, vidiš, to je par pasosa, rekao sam šta imam da kažem, a sad moja dela govore dalje za to. Ja sam samo jedno, ima dosta tih zaglavlja, da tako kažem, od memoranduma. Ovo je Tesla Nitrates Company, ali pored toga ima, na primjer, Tesla, gde sam piše kroz pisma da otvara uskoro Ozone Company, Ozone Co. I Therapeutical Company, baš zato za primjenu struje, odnosno primjene električne, ajde da kažem, visokofrekventnih struja u medicini. Tu je baš sa braćom Živić, znači slike su i objašnjene dole. Ono što ja zaista zahvaljujem gospodinu Leonardu Andersona, da kažem i ovim putem u duhu, jeste što je on jako pažljiv prema Teslinom, da kažem, nasleđu u slikama. On daje naravno i kako se doživljava sfera, znači jezgro, evo ovde, šta je zapravo unutar zemlje, šta je okolo motač. Ja ću samo da kažem da je ljubav, između ostalog, možda jedan od najdelotvornijih lekova. Poštovani prijatelji, ja sam Leon Bijelić, osnivač edukativne platforme i YouTube kanala Zlatno doba, koji trenutno prati oko 115.000 ljudi na YouTubeu, 80.000 ljudi na Instagramu i oko 1.000 ljudi imamo u Viber grupi. Kao profesionalni fotograf sa 13 godina iskustva, učestvovao sam na mnogim izložbama i moje fotografije su bile izložene u preko 43 zemlje. Kao producent i snimatelj obilazim cijeli svijet, snimajući, fotografišući i dokumentujući razne ljude, kao što su doktori, profesori, akademici, razni istraživači i oni iz oblasti nauke, iz oblasti arheologije itd. Želim se zahvaliti svim koji su mi pružili materijalnu, konkretnu novčanu podršku kao donatori. I sve donacije koje ste mi pružili i dali urodili su plodom kroz 1500 emisija, intervjua, predavanja, muzičkih, umjetničkih emisija kao i dokumentarnih filmova. Veliko i najveće hvala mojoj porodici, prijateljima i jedno veliko hvala najvećem donatoru, a to je Novak Đoković, koji je podržao upravo izgradnju ovog fizičkog prostora, ovog našeg studija, a to je studio Zlatno doba u Beogradu, gdje se sada održavaju razni događaji, predavanja, seminari, kursevi, edukacije, radionice, pjesničke, umjetničke večeri, kao i škola metafizike. Da se sačuva i ne zaboravi životno korisno znanje i ono znanje koje nam pomaže da budemo bolji ljudi, srećniji ljudi, uspješniji ljudi. Na prethodnom snimku, draga Mirjana, imali smo priliku vidjeti tebe u Pensilvaniji u velikoj arhivi Nikole Tesle. Molim te da nam preneseš sve ono što je tebe zanimalo i sve ono što je tebe inspirisalo tokom istraživanja i čitanja te divne i visoko značajne arhive o Nikoli Tesli. Unaprijed ti hvala prvo što si ponovo gost na YouTube kanalu Zlatno doba, jer tvoja duša
je ne samo zlatna duša, nego i zlatna misija. I hvala ti što imam priliku razgovarati ponovo sa tobom. Hvala tebi, dragi Leone, ovde da smo zaista u energiji zlatnog doba i više nismo samo na putu, nego smo, mislim, sve već pokazuju znaci da smo već u zlatnom dobu, a to je zapravo zaista ta frekvencija na kojoj vibriraju osobe i pojedinci koji to već mogu da osete i to je ta, što ti kažeš, blagodet u stvari i blagoslov istovremeno. Meni je zaista velika čast. Ja sam toliko radosno doživjela svoj prošlogodišnji odlazak krajem godine u Pensilvaniju, u Pittsburgh. Dugo sam se spremala, zato što je to arhiva jednog divnog gospodina koji se zove Leland Anderson. On je rođen 1928. godine, umro je 2021. u oktobru, ali je interesantno što je on zapravo kao srednjoškolac, znači on je još živeo, rodio se dok je Tesla još živeo, i on je kao srednjoškolac u jednom vozu imao prilike da čuje jednog gospodina, pošto ga znate kako se razgovara onako u vozu, šta ti radiš, šta bi voleo, čemu se nadaš, on je od datog gospodina čuo za Nikolu Teslu i tako odlučuje zapravo da sazna on ko je taj Nikola Tesla, po čemu je on to tako divno poznat. I u tome celoj, da kažem, životnoj misiji gospodin Leland Anderson je završio i postao elektroinženjer, pisac, dugo se inače bavio u Minnesota arhivnom institutu samim tim arhivama i materijalima, ali ono što je posebno meni bilo drago to je što se vidi jedna ogromna ljubav i poštovanje prema liku, delu i nasleđu Nikole Tesle. To je čovek koji, kažem, 50 godina svog života je posvetio da skupi, sakupi, razume, otkrije, kao i svaki, da kažem, teslijanac, ja to zovem, znači, ljude koji su stvarno posvećeni izučavanju, kao što rekoh, i lika i dela, ali i tog nasleđa. Gospodin Leland Anderson je fascinantno okupljao ljude, teslijance, znači te ljude koji zapravo žive u tom istom duhu, po tom standardu duše, što bi rekli tako visokom svetlosnom, što nije jednostavno. Osnivač i Tesla Society i Teslijane, tog časopisa, on izlazi 1950. godine i to je isto vrlo interesantno, mi znamo za tu Teslijanu, tako da i to počelo i on je naravno tada i sa, da kažem, nekim kasnim godinama i sa profesorom Abramovićem imao kontakte i razmenjivali su mišljenje. Tu i naša divna gospođa Drenka Dobrosavljević iz Novog Sada, koja je i bila kod gospodina Andersona na nekim konferencijama u Colorado Springsu. Tako da imamo mi i pojedince koji nas, da kažem, direktno vezuju, ali meni lično je bilo jako interesantno, kao što znaš, ja sam posebno osetljiva na brojeve 4 i 9, ali 4. dan 9. meseca, naravno u ovoj arhivi, ono što je interesantno, to ima 49 kutija. Tako da sam ja, spremajući se skoro 2 godine, pregledala, pošto je to jedna fantastična arhiva koja je digitalizovana u domenu svoje sadržine i tih 49 kutija sam se bavila šta tu tačno ima i kako ima da bi se pripremila da pogledam ono što je meni najinteresantnije. Reći ću samo da koga zanima dalje i neko istraživanje, sam gospodin Leland Anderson je sa Johnom Radcliffeom napisao jednu od najboljih bibliografija kad je Nikola Tesla delo u pitanju. To je sa oko 3000 odrednica i citata i delova i srčaka i tako dalje. I to je isto jedan fascinantan posao. Ono što jeste dobro što je čovjek Amerikanac, tamo je na svom terenu, da tako kažemo, i on je nekako s pojedince koja vidim i želim da naglasim, a to su na prvom mestu Arthur Matthews. To je 10 godina, kao što sam uvek i naglašavala, meni najdrža njegova knjiga, ali o tome ćemo nešto kasnije, ali Arthur Matthews je čovjek koji poslednjih 10 godina života bio asistent Nikole Tesla i dosta je proveo uz njega te neke najznačajnije trenutke koji su nama dosta onako nekako sakriveni. Margaret Cheney, koja je napisala o Tesli 2 knjige, Nikola Tesla, čovek van vremena, i druga je Gospodar svetlosti. Tako da to su ljudi koji su sa njim zajednički, da to kažem, i otkrivali i razotkrivali istovremeno mnogo toga kad je Tesla u pitanju. Ja sam nekako za danas htela iskreno da podelim sa svim gledalcima i tobom, naravno, zlatnog doba, svim nekako energijama koje su mene najviše interesovale. Svi znaju već ko sa nama je duže, a ko nije. Evo, 37 godina se ja bavim izučavanjem Nikole Tesle i dela i lika i tog nasleđa i bilo je interesantno meni kao neko ko je ipak
da kažem, onako aktivan na ta 4 kontinenta i kao što znaš, ja sam snimila i dokumentarni film Nikola Tesla, koji vlada svetom, koji smo premijerno i jedino, da kažem, prikazali na upravo Zlatnom dobu YouTube kanalu. I zašto? Dobila sam i nagradu Grand Prix za to, jer moj slogan je bio kad arhive progovore. Zapravo mi tek sada dolazimo tako do nekih otkrivanja, nekih arhiva nečijih privatnih, jer ovo je u stvari privatna arhiva, koju je gospodin Leland Anderson nakon svoje smrti zaveštao u Heinz institutu. John Heinz, svi znaju po onom senfu, možda majonezu i tako dalje, koji ima divan stvarno institut u Pittsburghu. I moja želja je bila da, kažem, em se dobro pripremim, em nekako zaronim u tu arhivu na neki svoj način. I kao što ste vidjeli na početku, to je jedno tako divno mesto urađeno, tu su i klaviri, delovi, tu je svaki sprat osmišljen. Možda, kako kažem, nekako tu te i vuče čitava želja da nekako ovde stvarno iniciramo više taj institut Tesla na neki naš način kako bi mi želeli, jer kad vidiš koliko ljubavi je samo jedna osoba u Pittsburghu uspela energetski da pokrene i objedini, integriše tolika znanja i arhive drugih, eto, možda želja da progovorimo i mi na ovaj način, da. Prije nego uplovimo u arhivu, u veliko nasleđe, to je zapravo druga najveća arhiva o Nikoli Tesli poslije našeg muzeja u Srbiji, muzeja koji je posvećen tu u Beogradu Nikoli Tesli. Kakav je, samo evo kratko pitanje, može i kratak odgovor, kakav je tvoj osjećaj bio pred ulaz u tu arhivu? Pa kao malo dete kad, ne znam, možda hoće da ide u park ili u obdanište, ali voli to obdanište. Ja moram da kažem, to je sad malo, da kažem, izazovno, ali reći ću kao kad će ide da vidi mnogo drugara. Ide da vidi učiteljicu, ide da vidite neke svoje energije, da se realno, da bude ono najbolje što on jeste, da se igra, da pleše, da otkriva neka nova saznanja. Tako ja, kad sam došla u tom centru, ta energija je stvarno, inače bilo je, što je interesantno, poslednje veče oni su pripremali Night of the Light. To je sve u svećama, to je neki ogromni, ovako predivni koncert i ogroman prostor, jedno možda 500-600 kvadrata, možda i više sad, zaista, da kažem, ozbiljno dobar prostor u samom underground, znači taj možda prvi nivo. I ti tu kad silaziš, jedan put ulaziš u nekih 5000 sveća, mislim, poslije to je tako moćna energija. Ja sam toga bila zahvalna, mi smo i neke slike pravili. Eto, sve su to neki bili znaci, znaš, tako da možda taj osjećaj treperenja, eto, bukvalno moram, zato kažem, to kao ono sveća kod tebe, kod čoveku, kada on to zna da ide na nešto i zna koliko je to čekao i ja sam stvarno nekako bila prelomila i rekla sam, ok, idem, pojavio mi se jedan drugar iz Pensilvanije i kad je on rekao, ja sam tu, nije to daleko, sad nešto, ja sam rekla, ok, idem, spremana, znači, došao je trenutak. Tako da, znaš kako, mislim da ljudi znaju kad ulaze pred neka takvu vrstu sudbinskih ili sudbonosnih prostora prosto, jer i šta je vreme i šta je prostor, nekako mešamo to sad u sve više u zadnje vreme, odnosno izjednačavamo, tako da definitivno ovo je bio jedan svetlosni prostor za mene, tako da eto, nisam ja tu previše vremena, da tako kažem, onoliko koliko sam želela provela, ali činjenica da si pomenuo jedan bitan odnos, gospodin Leland Anderson je imao inače komunikaciju s našim muzeom, ali veoma šturu i bar ono malo što je sam prikazao, šta im je pisao, šta je dobio odgovore. Moram priznati, to je jedan gospodin koji je prvo strukturisan kao arhivar, znači zna arhivu, a drugo elektroinženjer. I vidi se, kažem, ta jedna potreba, i to moram da kažem ovako, što je i kod mene izražena, a to je što više otkrivanja Teslinih fotografija, ako bi se negde našao neki video materijal pa da ga i čuješ i vidiš. I to me je fasciniralo. Znači, to je bukvalno 2 kutije su, ja sam vama i donela ovde da se predstavi, znači, ta ogromna količina fotografija Teslinih u negativima su svi propraćeni njegovim dopisima, pisanju tim fotografskim ili studijima ili medijima, znači ko je gde je slikao, pošto znamo da pred kraj svog života Tesla je najviše u stvari komunicirao s javnošću putem svog rođendana ili te preskonferencije za svoj rođendan, tako da je on to sve skupio i plaćao sve te fotografije takođe, znači sve to ima računi i kako je urađeno. Ja sam, kažem ti, donela nekoliko delova, ćete vidjeti sami kad budemo prošli gde su fotografije. Edukacija Zlatno doba. Godišnji pristup cijeloj arhivi.
340 sati znanja na jednom mjestu. 140 PDF knjiga, 74 emisije o zdravlju i mnogo korisnog sadržaja, sve na jednoj web stranici. Bez lutanja i gubljenja vremena i energije, bez površnih priča i dezinformacija. Teorija, praksa, iskustvo plus direktni kontakti predavača, gostiju i podrška zajednice od preko 1200 članova. Za 50 eura godišnje, što je 4 eura mjesečno, dobijate pristup arhivi, kontaktima, filmovima, PDF knjigama i kad god vam zatreba, imate podršku zajednice Zlatno doba. Otvorite web stranicu zlatnodoba.org, kliknete na rubriku Zajednica, zatim kliknete na proizvod Edukacija Zlatno doba i ovdje imate sve informacije šta arhiva sadrži. Jedna od meni dragih je bila, našla sam, pošto manje više, evo slike su u tim negativima, znači pa je on odrađivao. Neke sam vam donela i putem PDF, da kažem, pa ćete vidjeti u formatima slikanja. Tu je baš sa braćom Živić, znači slike su i objašnjene dole. Ono što ja zaista zahvaljujem gospodinu Leonardu Andersona, da kažem i ovim putem u duhu, jeste što je on jako pažljiv prema Teslinom, da kažem, nasleđu u slikama. Činjenica da neke stvari, da kažem, možda i većina postoji u našem muzeju, ali meni je uvek žao bilo što nismo imali prilike da na taj način upoznamo građu našeg muzeja, odnosno muzeja Nikole Tesle. Inače i sa gospodinom Kosanovićem je komunicirao, tako da, eto, da se i to zna. Ovde je jedna draga meni slika, kao što vidiš, Tesla se ovde osmehuje. I baš je onako nju uveličao. To je inače čitava kolekcija tih Teslinih slika iz New Yorkera, ali posebno mi je draga jer uvek su rekli ovi savremenici koje smo i Hugo Gensberg i gospodin Johnson i što smo uspevali da čitamo da je Tesla zapravo bio veoma sklon humoru i imao je taj širi osmeh i tako dalje, nekako uvek se nameštao kad su bile fotografije. A ovo je jedna, pošto je to čitava serija fotografija, baš tako u delu sa tom kravatom i tako dalje, to je ta jedna koja je meni onako bila i posebno mi draga, iako je, kažem, negativ. Eto, to su to. On uvek objasni koja fotografija, kako je došlo, gde ju je kupio. Mislim, to zaista za jednog čoveka koji to sve sam radio, sam finansirao, mislim, to je fascinantno. Tako da, eto, to je možda jedan segment da se proprati, pogotovo deo života koji nama nije tako blizak, to je od 910. ne znam, pa do kraja, pošto neki 43. eto. Oduševljen sam i zadivljen ljubavlju Andersona prema Tesli i koliko je sa kakvom obazrivošću i pažnjom i detaljnošću davao svu svoju energiju životnu za očuvanje Teslinog nasleđa. Da, on je i kroz, izvini, ja sam rekla ove dve organizacije, Tesla Society i Teslijanu, sve te silne konferencije, razgovore s ljudima, on je njih samo integrisao, ali ipak je Margaret Cheney u tom trenutku i Arthur Matthews, mislim, kažem, Arthur uz njega, uz Nikolu Teslu, ti zadnjih 10 godina i kako kažem, ja sad znam arhivu Artura Matthewsa, pa znam zašto kažem da je to za mene najvrednija komunikacija, ali naravno i Margaret Cheney, a to ću reći iz kog razloga, zato što jedan poseban segment koji je mene privukao jesu to, rekli bismo, rođenje i smrt. I to rođenje i ta smrt su očigledno bili pod velikim brojem velova tajni i istine tačno kad je rođen zapravo Nikola Tesla, kako je on to umro i tako dalje. I moram da priznam da očigledno i gospodina Leonarda Andersona to pitanje, odnosno ta dva pitanja su vrlo zainteresovali što je ozbiljan deo arhive posvećen i korespondenciji. Prvenstveno, tu je uloga žene, Margaret Cheney. Zašto? Zato što se videlo, evo, ajde da kažem da počet ću od smrti pa da ga ponovo nekako reaktualizujem. Ovde u njegovoj arhivi se nalaze, znači mi bismo rekli umrlice, znači odnosno izveštaj iz mrtvačnice, gde su preneseni kao i vidi se jako detaljan pristup, pošto ono što je interesantno, kao što se ovde vidi, jedan deo je pisan, a drugi je
sa odštampanim delovima. Znači, to se često kod gospodina Leland Andersona nalazi u arhivi da ima autentična Teslina korespondencija ili pisma ili dopis njemu, a onda na drugoj strani odmah je sve to prekucano na mašinu, zato što, odnosno uz mašinom, zato što je želeo da bude siguran da je to Tesla rekao. Ja ću čisto mala digresija reći da sam posle Pensilvanije imala priliku u Connecticutu da se vidim sa Markom Seiferom. Dr. Mark Seifer, mislim, gospodin koji je za FBI radio 19 godina, znači on je baš bio grafolog, on je taj koji je u stvari puno toga, da kažem, doprinao svojim knjigama. Dobila sam poklon i divnu njegovu knjigu, gde on Teslu takođe, tečno vidite kad ljudi uđu u svet Nikole Tesla do koje granice se oni fasciniraju jednim umom, jednom ličnošću, jednim čovekom i dušom njegovom koji je radio za čovečanstvo. I to prosto se probudi u čoveku, identifikuje se sa time i zato sam toliko, kažem, i u toj nekoj priči Christophera Nolana kao reditelja tih filmova i Prestiž i Tenet i tako dalje, gde je upravo Mark Seifer bio često i sam savjetnik, da kažem, na snimanjima ili pravljenju scenarija. Ali to je to gde jednom kroz samog Tesla uđete u jedan deo domen društva gde vidite tu integrisanost te tanane niti između i reditelja i filmske industrije i naučnika i inženjera i znači to ono što ja stalno govorim, algoritam Tesla, strategija vođena kulturom. Zapravo to je taj duh kojim se, da kažem, identifikuje. Sad, šta piše ovde? Znači, na samoj umrlici izveštaju kaže da, to mi je bilo jako interesantno, da je Tesla umro prirodnom smrću, znači piše natural causes i policy say nothing suspicious. Znači, crno na belo i pisano, znači rukom, tačno kog doktora šta je rekao, šta je napisao, znači ništa nema sumnjivo, Tesla je umro prirodnom smrću, ovde kaže da je umro pošto je napisao tačno, izvršeno je 8. januara u 12:25 sam pregled, a piše da je Tesla umro 7. januara 1943. u 10:30 p.m., znači posle, uveče, da tako kažem. Tako da, eto, to su možda bili neki moji, ima tu još neki detalja šta je on objašnjavao, kako se desilo. Meni zanimljiv deo je bio age, da je on onako po liku rekao da ima 75, onda mu stavio znak pitanja, rekao, ma nema on 75, pošto je rođen. Tako da je, znači, izgledao i tada mladoliko, da kažem. Eto, to je jedini domen, ali svi ostali, znači, ono što je interesantno, ko je bio asistent, u koliko sati su ga pregledali, koliko je to trajalo i tako dalje. To je sad jedan taj domen, što kažem, koji meni bio interesantan da vidim. Ja sam, naravno, ovo su fotografije. Gospodin Leland Anderson je imao jedan metod, a to je da često na kartonima, znači baš kartonski, tanani, ali nežni kartoni, piše i lepi te neke najvažnije dokumente, neka najvažnija Teslina pisma ili nešto što je on smatrao korice nekih knjiga, tako da se sačuva od propadanja, a eto, na neki način on je konzervisan. Onda dolazimo na jedan drugi deo koji je takođe interesantan, a to u tu priču ulazi Margaret Cheney i oni se inače dopisuju i pokušavaju da dođu do toga da li je izvršena autopsija kod Nikole Tesle i tu su, znači ona se uključuje 79. u oktobru i dobija odgovor u aprilu 1980. znači skoro 6-7 meseci, gde oni daju, obraćaju im se i glavni Elliot Cross, znači istraživač, kaže da zapravo autopsije nije bilo. Kaže, I'm sorry to delay in responding, Miss Cheney, inquiry, ali jednostavno ne postoji domen da jeste. Da bi u širem pismu, naravno ona je tražila zašto, oni su takođe objasnili, I regret to inform you that autopsy records are not available on this case due to severe restrictions the law places on access to these records. Znači, da bi na kraju ispalo da jeste urađena autopsija, ali da je ona zbog određenih pravnih začkoljica, ajde tako, ili restrikcija, kako oni kažu, ograničenja, zapravo nije moguće da se podeli. Hoću da kažem, tu vidiš, to je taj neki domen, jeste da, umro je tako i tako, ali na kraju šta je zapravo bilo, gde je telo, kako je do svega toga došlo, eto, to su ta neki prostori, neka polja na kojima može da dođe do proklizavanja, kad kažemo šta se zapravo desilo samom smrću. Iako, kažem, doktor je rekao da je umro prirodnom smrću. Koliko god se čak i kroz arhivu pokazuje i dokazuje istinitost tog i događaja, opet ima neka vrsta te mistike i maglovitosti
I baš je zanimljivo koliko ga to prati kroz cijeli život, ali najviše pred kraj života. Da, pogotovo pred kraj, zato što, ja kažem, on je jednom godišnje, to mislim znaju teslijanci, izlazio pred novinare, to je ta njegova rođendanska preskonferencija, i on iskaže šta ima, međutim on to tako uradi, da kažem, i pompezno i onako moćno sa svim tim zracima svetlosti koje oni pretvore u zrake smrti. Znači, stalno imamo to neko, što ti kažeš, mistično razotkrivanje, a istovremeno da ga neko drugačije definiše. Ali dobro, to je Tesla, to je prosto, meni je to i dalje izazov. Ovo jeste, upravo si, ponavljam, druga najveća arhiva posle arhiva Muzeja Nikole Tesle kod nas, ali je činjenica da sigurno ovako nekih stvari još će da se otkriva, zato što to su definitivno bili pojedinci koji su znali vrednost Tesle, ne samo za sadašnji, nego za budući trenutak, jer to se vidi i iz drugih nekih domena arhive. Sad, što se tiče smrti, izvijam se, to smo rekli, što se tiče rođenja, ja moram da ti priznam, i vidjet ćete, tu sam podelila sa tobom i sa gledalcima, ćeš ti podeliti određene slike astroloških profila, znači Tesline natalne karte, ajde tako da izrazim se. Onda meni je bilo interesantno što jedan astrolog koga angažuje Margaret Cheney u Engleskoj, on i tamo piše da se on smatra jednim od najvećih i najuglednijih astrologa Velike Britanije u tog vremena, radi Teslin horoskop tako što piše da je rođen 9. jula 1856. Pa onda piše u zagradi Julian calendar, znači julijanski, da ti više ne znaš kakve su oni uopšte podatke dobili, šta su oni radili. A onda nalazim na jedan fenomenalan, u stvari, horoskop, a to je uradio Mile Dupor. Mile Dupor sa Korčule, svi znaju, jedan od naših najuglednijih astrologa. Međutim, ono što je meni interesantno, znači Milo Dupor je, pored onog celog natalne karte, vidjet ćeš sa koliko dubine je on ušao u analizu Teslinog, da kažem, horoskopa, i on tu uzima 10. juli, naravno. Tako da sve to sad ima, da kažem, svojih izazova, ali Mile Dupor je, ovde se vidi, imao jedan drugačiji uvid, drugačiji upliv prosto u analizu čoveka. Međutim, on je, što je vrlo interesantno, napisao pismo Tesli i taj njegov pristup koji je on stavio kao horoskop. Ako mi dozvoliš, ja prosto ne mogu da odolim da ovo podelim sa vama. Znači, pismo počinje tako, idu Slaveni, i to je 1848. 3995. Korčula, 20. juli 1939. Znači, Tesla je umro 1943. Znači, 20. jula. Znači, taman posle rođendana. Slavni zemljače. Iako nepoznat, pred 10 dana uzeo sam slobodu da vam za rođendan pošaljem jedan primerak moje knjige Idu Slaveni. Ovo nisam učinio da bi se slučajno dokopao priznanja ili zaštite najslavnijeg Jugoslavena, čestiti sinovi Like to neće, u zagradi, nego sam naprosto hteo na takav način pokazati poštovanje koje se vam iskazuje i u mom zabačenom selu kod Gračaca. Osim toga, želja mi je da tom knjigom moguće skrenem i vašu pažnju na sadašnje teško stanje slovenstva, a na kraju i skoro njegovu veliku misiju. Slavenski duh nosi mir čovečanstva i spas globusa, pa bi bila šteta ako i za skoro fizičke pobede Slavena u Evropi budemo neslavenski postupali sa sobom i sa svetom. Možda će biti korisno ako se u ovoj gunguli diplomata i vojnika čuje odnekud vaš glas. Piše Mile Dupor Tesli. Odgonetuo sam konačno egipatsku svingu koja izražava zakon ljudskih razvitaka koji je podvrgnut zodijaku. Krupne reči, moram da priznam. Ako bi bio upućen u razna elektromagnetska zračenja nebeskih tela i konstelacija, kao i delovanje raznih elektromagneta i drugih talasa na ljudske organizme, mislim da bi uspeo drevnu astrologiju postaviti na realnu podlogu kao egzaktnu nauku. Mislim da je astrofizika već dovoljno napredovala da bi sve ovo bilo moguće. Ovim bi se očigledno onda osvetlio zakon istorije, zakon razvitka rasa i pojedinaca, odnos volje i sudbine i tako dalje. Molim vas, ne objasnite ovaj moj gest krivo i izvolite primiti veliko poštovanje malog zemljaka. Znači, Mile Dupor, znači Korčula, Verenik piše ovde, Poverenik.
Znači, eto, to vam je Teslina arhiva, kako da kažem. Znači, kada jedan gospodin, to je fascinantno s Leland Andersona, koji to i čuva i na srpsko-hrvatskom, i na engleskom, i na francuskom, i nemačkom, i malo sam se naježila, moram da priznam, mnogo jak trenutak, kada, eto, takva dva moćna srodnika našeg regiona, Mile Dupor i Nikola Tesla, ovako razmenjuju određene dopise. Kažem, to je 39. juli, već ide 43. Oni znaju da će biti rata. Prosto to su, zato kažu vidoviti ljudi. Ljudi koji osjećaju energetski da se nešto sprema i onda ajde da vidim šta ja mogu da učinim kako bi to sprečio. Tako da nekako, pored svih ostalih, kako kažem, tih, neću ja sad govoriti naravno o astrološkim profilima i to niti je to moj domen, ali mi je bilo interesantno zato što se prvo šeta sa Teslinim datumima rođenja, a onda uđeš u jednu priču jednog dopisa Mileta Dupora, idu Slaveni, eto, kao da je za današnji trenutak, mogla bih reći, i to interesantno. Samo slušat ili čitat to pismo i tu prepisku već nekako oslikava to vrijeme i tu vrstu energije i pitao bi ovdje samo kako ti vidiš stanje ili razmišljanje Tesla i blagostanje čovjeka. Iako su to bila vremena kada nije bilo potpunog blagostanja, osim u nekim pojedincima, ali ne na kolektivnom nivou i u mnogim zemljama, evo, ta priprema za sav taj nekakav sukob koji se i kasnije desio. Tesla i blagostanje čovjeka. Da, moram kažem, to je taj welfare, humanity welfare. Znači, on jeste viđen kroz svoj doprinos, mislim, Nikola Tesla, kroz svoj doprinos medicini, ali ono što je interesantno, to jeste upravo ovaj segment i vidjet ćeš, ja sam stavila nekoliko odlomaka i fotografija baš iz oblasti medicine, zato što sam vidjela radeći na filmu, dokumentarnom filmu Nikola Tesla, koji vlada svetom, koliko je zapravo segment koji sam ja posvetila Tesla i medicina privuko pažnje. Znači, i na kongresima ovdje smo imali premijere svetskih gde zaista po 400 doktora ili ljudi koji su u određenim naučnim disciplinama zapravo otkrivaju Teslu u medicini. Iako oni znaju za određene segmente, tek shvataju veličinu. Tesla je napisao, a to spada uz blagostanje čovečanstva, i to sve ukupno blagostanje, zato što je Tesla napisao 73 članka koje se odnose na medicinu, da kažemo blagostanje čovečanstva, opet kao jednu širu priču, jer medicina je zapravo za njega zdravlje, znači ne samo kao klasično nauka medicine, ako bi se uzela kao disciplina. Ono što je druga važna stvar, to je da Tesla, pored toga što piše, Tesla dosta radi sa tim X-rengen zracima, radi sa svojim aparatima, radi sa transformatorima, znači sve se to negde lagano, kako da kažem, promalja. Ali ono što je meni bilo interesantno, ja sam stavila sliku gospodina Arsonvala, pošto je naravno jedan Francuz, meni je bilo interesantno što je doktor Arsonval, on se zapravo zove Jacques Arsène Arsonval, prodao poznatoj pevačici francuskoj, zvali se Rabac, Mali, poznata francuska pevačica, prodao je mini Tesla aparat, to se zvao mini pocket, ona je zapravo lečila upalo grla s time. I meni, u stvari, ja sam krenula iz drugog konteksta, iako dosta u arhivama kod nas mogu da se nađu par francuskih i par nemačkih imena, ali kod doktora Arsonvala se pojavila jedna, da kažem, i vidjet ćete knjigu, tamo i njegovu sliku i tako dalje, jedna čitava nova oblast, a ona se zove dijatermija. Dijatermija je proizvodnja toplote u unutrašnjim tkivima organizma izazvana propuštanjem visokofrekventnih struja. Znači, upravo je doktor Arsonval, inače malo, da kažem, ranije krenuo, ali doktor Arsonval u Francuskoj prodaje aparate Tesline. Znači, zastupa ga, ima svoje neke lične. Tesla ima jako živu komunikaciju sa pojedincima koji idu u taj kontekst blagostanja, da kažem, čovečanstva. Tako da, evo, to je samo jedan mali segment, ali naravno, uzevši 904. na primjer, to mi je isto bilo interesantno. Neko ko se razume u Teslu, zna šta je Teslin manifest, a ko ne zna, to je zapravo bio jedno Teslino
oglašavanje pismeno i jedna, baš onako manifest, proklamacija, jedan Teslin, 904. je napisan, ali ono što je dalje rečeno i ovde se jako dobro, da kažem, opisuje zapravo, to je jedna na 4 strane plaketa na veluru bila urađena. Tesla to kao da daje zakletvu čovečanstvu. Mislim, meni je prosto fascinantno koliko su oni ušli u taj domen i u Century magazinu, znači je nešto već rekao, ali on to potpisuje sa NT. On tu stavlja taj svoj poznati, o kome teslijanci znaju na latinskom svoj naziv, ništa u torbi ako nije već bilo u glavi. Znači, nemoguće posto postaviti. Znači, on tu ima i svoj moto, ima svoju reč, ima svoju jasnu konotaciju i šta on kaže, on postaje zapravo consulting. On postaje savjet u delu inženjerskih nauka. I to ta 904. je vrlo interesantna, jer kažem, evo vidiš, kao što tu ima, tu je čitavo, svaki domen je on pokrio. Ima jednu ogromnu moć, zato što je sam Leland Anderson išao da vidi taj originalni jedan od koji se čuo. On je to uradio, 200 primjeraka, pa kako se to... Mislim, sve je to opisano, nego hoću samo da kažem da se i za vreme samog života Tesle jako puno poklanjala pažnja tim njegovim objavama. Nije to tako bilo ko što bi mi rekli, jao i sad već stari su dani, pa eto, jednom nešto, nego naprotiv. Oni su i tekako, iako je ovo 904. naravno, govorili, znalo se, kažem, već za spremanja određenih vojnih struktura, krene to šumovito, da kažem, ponašanje. Tako da, eto, Tesla tu, kažem, govori kao electrical engineer consultancy. Tako da, eto, ima tog consultinga. Kao da tu postavlja algoritam. Jeste. Mi to uvek kažemo, taj naš algoritam, zato što stvarno interesantno, jer nakon toga ima dosta delova gde gospodin Leland jako ozbiljno ulazi u celu priču. Ovde sam ja neke samo izvukla kontekste. To je, znači, weather control ili ti kontrola vremena, Tesla waves or currents, Tesla wave scan. Pa sad šta on objašnjava da može u odnosu na Zemlju, a šta u odnosu na ionosferu. Čitav domen, evo ovde je prikazan te free energy, znači mi to zovemo slobodna energija, a ne besplatna energija. Sve to kroz tu, kažem, bibliografiju i magazine, patente, vrlo interesantna ta 3000 citata, odrednica zapravo, koje gospodin Leland govori, zato što u taj manifest kojim Tesla zapravo izlazi pred javnost i ono što je interesantno, kaže, 4. strana je prazna, da je to na tom veluru, znači ima i ta malo pompeznost, da kažem, marketinška strana Tesla je stvarno fascinantna, ali poruka je njegova bitna. I to nije poruka da je on pisao, ne znam, 300 strana, pa sad uradit će neku disertaciju, analizu. Ne, vidiš, to je par pasosa, rekao sam šta imam da kažem, a sad moja dela govore dalje za to. Eto, tako da to je isto jedan segment koji meni je fascinantan od strane gospodina Lelanda, jer, kažem, ume tačno da odvoji te neke krucijalne trenutke i za čovečanstvo i Teslinu tu nekako, da kažem, lepu priču u odnosu na samu zajednicu tog vremena. Da. Bože, koje si ti bogatstvo. I koje bogatstvo imaš u sebi kroz ovo što si otkrila i hvala ti što to bogatstvo sada dijeliš sa nama. Pa sa zadovoljstvom, mislim da smo zajedno zaslužili. Da. Eto, možemo i nešto naše sada, ako se slažeš. Evo, ako ti nešto dolazi... Čika Jova Zmaj. Može, evo, Tesla i Čika Jova Zmaj. Šta nam tu otkrivaš? Da, meni je Čika Jova Zmaj, znači to je toliko jedna lepa priča. Zaista ljudi koji se bave, da kažem, eto, izučavanjem Teslinog nasleđa i znaju da prilikom dolaska Nikole Tesla u Beograd, taj jedan jedini put kad je bio Čika Jova Zmaj, naš znameniti Zmaj Jova Jovanović, pisac, pesnik i, da kažem, umetnik reči, je napisao pesmu u čast Tesli, a Tesla, koji inače već čitao i Njegoša, naravno, i Čika Jovu Zmaja, od, da kažem, i naših pisaca i pesnika, odlučio da prevede na engleski jezik nekoliko zbirki pesama, mi tu imamo 2, i ono što je
posebno dato, evo ja ovde imam i to su naslovnice, mi se sastavili kod tebe, to je maj 1894. Gde se jasno u Century magazinu objavljuje, znači Zmaj Jova Jovanović i tu piše jedan od glavni srpski poeta ili pesnik, pa onda ide znači, sam uvod od Nikole Tesle, a zatim i pesme koje potpisuje gospodin Underwood Johnson. On je svog velikog prijatelja Roberta Underwooda Johnsona da kažemo zvao Luka od milja, a u stvari on nakon toga počinje da ga zove Luka i evo ovde imamo i dva pisma iz 1895. zapravo, gde on, ovo je znači pisano, ovo je prekucano, piše Dear Luca, I will be at Delmonico at 8 o'clock, cannot make it earlier. Znači, oni su se stalno tako malo dopisivali sve, ali poenta je zapravo bila u ovoj velikoj i značajnoj pesmi Luka Filipov. Znači, taj zapravo domen, evo, to je više strana, znači, to su sve pesme i Luka Filipov, znači, jedan od najmoćnijih, da kažemo, dela Čikao Zmaja, on to prevodi i tu izlaze te pesme. Kaže Tesla da mu je bilo puno srce, da je naraslo, to je ta ljubav patriotizma, ljubav prema domovini, kolevci, rodu, gde se kroz te neke stvari, kaže, eto vidiš, to je 1894. 1895. Znači, u tim godinama on zapravo zaista sa Underwoodom, jer ono što jeste lepo tu kod gospodina Leland Andersona, ti nalaziš u arhivi upravo tog Teslu prijatelja, tog Teslu drugara, tog Tesla mog rođaka, tog Teslu mog brata, tog Teslu... On je to, mislim, njegova arhiva je iz tog ugla, znači prepiska sa rodbinom koja je ogromna. Mislim, ja nisam mogla, kažem, od tih 49 kutija sve to da pogledam, ali ti kada vidiš, eto, i Mile Dupor, i Čika Jova Zmaj, i tu ima sad, znači, ne znam, sa Pajom Radosavljevićem, kojim je Tesla dosta komunicirao u samoj, i bio preko 30 godina, prijatelj u samoj Americi. Gospodin što je, znači, elektroinženjer Zoran Stanojević, znači, Užice, Đetinja, Centrala. Znači, on je tu negde, kažem, možda i kao inženjer išao i kroz taj domen, znači, dopisa, korespondencije, komunikacija je očigledno jako bitna da bi mi strukturisali neke godine, ali isto tako i taj neki aspekt patenata ili nekih stvari vezanih za Teslu, od koga je možda meni, i to ćeš vidjeti, stavila sam veliki za vas ovako u PDF formatima, digitalnoj verziji, jedan domen Tesle i broda koji nosi ime Nikola Tesla, i tu ima 9 pisama, pošto mornarica kaže da nije bilo, onda druga mornarica, drugi deo kaže da je bilo tog broda. Onda je gospodin Leland Anderson išao od jednih do drugih, tražići svaki put osobu koja je znala za to i gde je brod završio, gde je urađen u našem, ne znam, brodogradilištu, pa do toga gde je zaronio, a onda kad je zaronio gde je ponirao i gde je završio. Znači, tako jedna temeljnost, znači, fascinantno je, da, meni je, možda zato što kažem, ja Teslu možda sad i previše lično nekad doživljavam, ali meni je to, ono, u fazonu nisam jedina, tako da nekako je lakše uz gospodina Leland Andersona, ali fascinantna ta, kažem, kao i kod fotografije, znači, u tim nekim segmentima gde, a to je malo vezano i za filadelfijski eksperiment i ostalo, znači, gde se vidi i njegova prodornost, da kažemo, nije bio inženjer tog tipa da je radio na nekim inženjerskim pozicijama, je više bio u toj arhivi u Minnesoti, ali on je tako dubinski umeo da prodire i da traži. Dok ne nađe informaciju, apsolutno nije otpuštao. Tako da, ova Teslina poetska priča meni je uvek draga, zato što znaš da ja uvek govorim i o tom sportu. Tesla imao zakupljenu ložu u Metropolitenu. Sava Kosanović koji govori o tome koliko je Tesla volao filmove i kako su redovno išli u bioskop da gledaju filmove. Tu je Leland Anderson nekako blizak sa Teslom. Kao da je imao možda mali žal za tim što nije uz njega bio, eto, dok je bio živ, ali tim svojim bavljenjem kroz samu arhivu i iščitavanjem vidi se jedna ogromna ljubav, kažem, i jedno ogromno poštovanje. I mislim, možda treći segment koji ću svakako da podelim, to su finansije. Znači, eto, tu ima nekoliko anegdota. Ja jednostavno nisam mogla da ne odolim, ali veruj mi, ima 5 kutija vezanih za Teslino finansije. Možda nisam do kraja najbolje razumela zašto je gospodina Leland Andersona toliko
interesovala, da kažem, priča Teslinih finansija, činjenica da je on, znači kao što sam ja ovde istavila, imao i znači, čekove JP Morgana kojima je isplaćivao Teslu, JP Morgan & Co, znači zašto je dato i tako dalje. Znači tu su čitavi, da tako kažem, delovi registratora koji su parcijalno, kako je Tesla radio određene projekte. Sad to je to povezivanje koje arhiva zapravo traži. Tu bi bilo potrebno neko mapiranje, pa sad uvesti, baš zbog Wardenclyffa i ostalih nekih stvari kule same. Međutim, ono što meni je bio interesantno jedno pismo gde Tesla piše gospodinu Morganu, to je 23. decembar 1913. Godine i Dear Mr. Morgan, znači, kaže, tokom mog odsustva, tokom vašeg odsustva, izvinjam se, ja sam imao nekoliko različitih, da kažemo, aktivnosti koje su dale određene rezultate. I sad on ovde govori, kaže, sporazum je završen sa Bergman Works, jedna od najvećih koncerna u Nemačkoj, on Good Royalty. Znači on objašnjava, reći ću zašto mi je ovo interesantno, zato što se vidi koliko je Tesla radio, pazi, ovo je 1913. Znači decembar, već ulazimo rat, kreće 14. Znači mi smo tu negde u nekim segmentima gde zapravo vidiš, prvo naglašava, Tesla to govori 1, 2, 3, 4, 5, 6, tako da nije slučajno Tesla da ide ovako temeljno i to kome nego JP Morganu. Znači, prva je Nemačka, druga kaže sale of exclusive license of Belgium through, znači određene licence. Znači, on ovde negde ima royalty po odnosu svojih patenata, negde ima prodaju licence, negde daje tehnologiju, negde je patente. Znači, fascinantno je kako je sve objasnio. On kaže, što se tiče znači, licence za Belgium through the advisor of the king, znači putem savjetnika kralja, the former Prince Albert know me personally and takes great interest in my work. Znači, princ Albert ga zna lično i pokazuje veliki interes za njegov rad. Payment 10.000, znači u kešu dolara za royalty. Znači, sad on nastavlja, treća je concession for Italy, takođe preko Crispija. Sad, znači, oni imaju te svoje ljude, pa opet idemo na United States, znači na Ameriku. Hoću da kažem, ima dosta u delu železnice. Zašto mi je ovo bilo bitno? Zato što je Tiffany & Co, zato što je tu gospodin Brady, Edison Company i Tesla zapravo u stvari zaključuje da je veoma zahvalan što je gospodin Morgan njegov rad podržao, ali sa druge strane on smatra da bi se sve ovo uradilo i još više, treba naravno neka dodatna ulaganja. Znači, poenta je da lično moj zaključak je bio u svemu ovome i zašto sam ovo više, kažem, gledala kroz jedan domen finansija, sad pričam o ovim poslovnim. Tesla imao, i tu se negde neverovatno otvorilo koliko kompanija. Ja sam samo jedno, ima dosta tih zaglavlja, da tako kažem, od memoranduma. Ovo je Tesla Nitrates Company, ali pored toga ima, na primjer, Tesla, gde sam piše kroz pisma, da otvara uskoro Ozone Company, Ozone Co. I Therapeutical Company, baš zato za primjenu struje, odnosno primjene električne, ajde kažem, visokofrekventnih struja u medicini. Znači, i onda kad se to gleda kao da ima, ne znam, nekih 20 kompanija, znači na jednu stranu sam lightning, da kažem, na drugu sad medicina, na treću. Eto, to je ta arhiva koja ti daje tu neku vrstu lavirinta. Odjedanput si čas ovde, čas onde, malo si pregleda to, ali meni je jedna anegdota bila interesantna, to je izašlo u časopisu, sad evo, New York World, znači, gde su oni jasno saglasili, vidim da je gospodinu Andersonu interesantno, a piše Nikola Tesla lives on credit name receiver. Znači, Tesla živi zapravo na kredit. I sad oni govore o gospodinu Nikoli Tesli da je zapravo grad, njega tuži, gradski tužilac, javno tužilaštvo grada Njujorka, gde su tražili od njega da plati ličnu taksu u odnosu od $935. Na što Tesla izjavljuje da on zapravo nema ništa. Kad su ga oni pitali ovde tokom razgovora po čega živi, on kaže, pa ja živim na kredit.
ja samo primam nešto malo royalty od svojih patenata, to je neki $300-400 mesečno. Na pitanje, pa dobro, kako živite u hotelu, a kao nemate pare, on kaže, pa to je dug već nekoliko godina, znači Astoria, mislim, te sam kažem, to je nekako duhovit, ali ne znam iz kog razloga, očigledno nije želao da plati tu taksu, nije to baš da on nije imao čime da plati i tako dalje, ali je stvarno fascinantno koliko duhovito on odgovara na pitanje kada su u finansije u pitanju. Znači, stvarno ono što i gospodin Leland Anderson očigledno je tražio u tome, taj neki, da kažem, raison d'etat, bi rekli, objašnjenje kada svi slušamo o trenutku kada je Tesla zaista pocepao taj ugovor sa gospodinom Westinghouseom vezano za taj rod koji stvarno mogu da ga učini multimilionerom. Uvek postoji ta neka težnja, zašto? Zašto kad je sve to, mislim, prosto još neverovatnije, ajde nama nekako i bliže, ali veruj mi, američki duh koji je zaista duh novca i u biznisu je prosto nepojmljivo, mislim, možemo mi budemo drugari, kumovi, brat i sestra, tata, mama, ćerka, sin, ali prosto nekako ovo je biznis. Tesla tu njih totalno nekako zbuni, paradoksalan je, od tih nekih malih stvari do tih velikih, dok nekih ovako mnogo ozbiljnih, strukturisanih. Znači, u fazonu, kralj je bio tu, to mi je prijatelj, njegov savjetnik od srpskog kralja, od Belgije, od Engleske. Znači, on nije da nema ljude, nije to da ti sad tu ne vidiš, nego naprotiv vidiš jednu ogromnu mašineriju koja je itekako spremna da plati, i to su ogromne cifre, ali sa druge strane vidiš jednu ogromnu njegovu uloženost tih istih finansija u veri, u taj Wardenclyffe, pre toga Colorado Springs, znači u te neke njegove aparatuse, kako on zove, i zaista možda meni, osvrnuću se na još neke 3 stvari ovde, celu priču zaokružuje definitivno Arthur Matthews, zato što je to zaista i čovek koji je zadnjih 10 godina bio uz Teslu, ali i čovek koji je nešto poput gospodina Leland Andersona. To su ljudi, jednih, ajde da kažem, starijih generacija, gde se vidi jedno ogromno poštovanje koje bi mi mogli čak i sa, neću reći strahopoštovanjem, ali u nekim trenucima kod Artura Matthewsa to se vidi. Zapravo vidi se veličina Tesle koji ume da sa njima komunicira, da je i tekako svestan sadašnjeg trenutka, a još više onoga što će doći u budućnosti čovečanstva. I možda je to nešto što je bitno. Ostavili smo 3 specijaliteta za kraj, da kažem, nekog našeg razgovora. Jedno je Mars, jedno je Enigma Fantastique, a treće je taj zadnji Wall of Light. Pa eto, ako si saglasan, šta bi ti zapravo najviše volao da pojasnim? S obzirom da pričamo o anegdotama i misterioznom ponašanju Tesle prema finansijama, možda da krenemo od Enigme. Enigma. Da, vidiš, Enigma je mnogo ozbiljna tema. Zove se ovako, znači, gospodin Gordon Allen. Enigma Fantastique je zapravo jedno njegovo delo i ono što je ozbiljna priča tog čoveka, inače, gospodin William Gordon Allen je bio i elektroinženjer, imao je i doktorat u psihologiji i bio je neko ko je član British Interplanetary Society, znači Britijskog društva međuplanetarnog istraživačkog dela. Ovo je objavljeno 1966. Znači ta Enigma Fantastique, ali ono što je on naglasio i zašto ja smatram ovo delo vrlo važnim za sve one koji hoće, da kažem, dotaknu taj neki domen dubljeg razumevanja možda čitavog tog trenutka da bismo razumeli, jer nije to stvar vreme, nego je stvar situacije koja se zadesila energetski na planeti. Gospodin Allen zapravo ovde ističe 2 čoveka kao neka vrsta 2 stuba civilizacijskog kada je u pitanju nešto što on zove Cosmic Superman. Da su to zapravo bili ljudi kao ljudi, ali su zapravo bili super ljudi. Da kažem, Superman možda kao prva neka asocijacija koja mi se javlja kada on to govori. On govori o Nikoli Tesli i Rudolfu Steineru. I to toliko duboko zadire u izučavanje i u govore njihove i, da kažem, u neki deo duha, gde on jasno stavlja, znači,
1925. umire Rudolf Steiner, Tesla 43. Ali on izlači kod, na primjer, Rudolfa Steinera iz tog Getenauma u Švajcarskoj, znači njegov univerzitet, i kod Tesla izlači iz njegovog dela domene koji su prosto fascinantni kada ulaziš u domen te parapsihologije. I stvari, kod njega enigma je i zapravo koja smo mi vrsta rase, na koji način ta energija, frekvencija, vibracija funkcioniše i možda ono što mnoge, da kažem, interesuje, on to ovde zove sensational secret ili ta senzacija, tajna koja zapravo otkriva mnogo toga, to je Standard Encounters, koje su to zapravo vanzemaljske inteligencije, a isto tako istinu o nepoznatim letećim objektima i možda deo koji je zapravo uvek tu, a to je ono ko vlada planetom, on njih naziva Invisible College ili College nevidljivih ili nevidljivi college. Znači, umova pojedinaca koji pokreću mehanizme, da kažemo, razvoja, koji zatim u skladu sa onim što mu ja na kraju stalno i skrećem pažnju, to je evolucija svesti čovečanstva, znači umeju da isharmonizuju tu, da kažemo, tehnologiju koja evolucijom svesti čovečanstva se zapravo vodi na to da će biti jednog dana da se ne koristi u mračne, protiv ljudskog života delovanje, znači ti patenti, nego da oni budu u funkciji razvoja čovečanstva. Tako da Enigma Fantastik je jedna tako dobro urađena studija, analiza, delo, umetničko delo, kako god može, pošto može da se, kažem, stvarno priušti sa više strana, ali oni koji znaju značaj Rudolfa Steinera razumeće koliko jedan čovek koji, kažem, je i elektroinženjer i psiholog i naravno deo tog britanskog društva, ne slučajno, naravno, taj Invisible College pominje kao nešto što je, da kažemo, veoma, veoma značajno za nas kao pojedince sada. Eto, to je jedan, da kažemo, od 3 značajnog domena iza zavese. Drugi je, ako prihvatimo da Arthur Matthews, koji ovde jasno izražava i svojim crtanjem kod gospodina Leilanda Andersona, nalaze se autentično, pošto je bio sa Arturom Matthewsom u komunikaciji, korice jedne od tih prvih, znači 71. izlazi ta knjiga The Wall of Light ili Zid svetla, gde je on to crtao, taj X12, a to je venerijanski brod. Onda da idemo do Venere preko Marsa, ako se slažeš, pošto je ovaj drugi deo od 3 Mars, tako sam ga ja bar nazvala, gde Tesla 11. septembra 1935. piše svom prijatelju Vjeriku, George Sylvester Vjerik, i kaže, šaljem ti jedan svoj domen, to je, da kažem, svoje delo, svoj natpis, list, izgovor, kako god, onoga što Tesla podvodi pod naslov I expect to talk to Mars. E sad, ja očekujem da razgovaram sa Marsom, piše od Nikole Tesle, kao što sam njemu pisao, i onda uz ovaj, da kažem, taj mali propratni domen reči ili poruke u samom pismu, on kaže, molim te, ovo sve primi veoma, pošto je to originalni intervju koji je on napravio sam sa sobom, da tako kažem, ali u funkciji da bi mogao uopšte da ga izvede, jer je jako teško naći u tom trenutku novinara koji može ovako duboko, jer je ovo jedno jako ozbiljno delo. Kaže, odnosi se sa tome sa dozom opreza, jer možeš i sam da zaključiš šta znači u ovom trenutku da mi izađemo s ovakvom temom, što bi verovatno narušilo našu već stečenu ozbiljnu reputaciju. Znači, on je svestan toga, znači govorimo o 35. godini, svestan je toga šta bi čak i u tom trenutku, znači to je samo nekih 8 godina do njegove smrti, ali on zna da o tome treba da se govori i to je taj domen zašto ova dva izjednačava Mars i Veneru, Artura Matthewsa Vjerika, gde Tesla ovde iznosi izuzetno ozbiljne stvari. Znači, to su čitavi članci, kako on doživlja interplanetarni post office, dokazuje na koji način i šta je potrebno. On kaže, communication between two planets involves two essential conditions. Znači, komunikacija između dve planete uključuje 2
osnovna uslova. Jedno je coincidence in time i drugo je similarity of evolution. I onda dokazuje čitav svoj rad da on može da postigne i tu koincidenciju, znači vremensku koincidenciju ili ti sinhronicitet i similarity of evolution, znači da smo na istom evolutivnom razvoju. Da bi na kraju, mislim, pominje on tu i razne observatorije i tako dalje, rekao da bi zapravo njemu trebali da dodele apsolutno tu vrstu, da kažem, nagrade da to uradi, jer je već se objasnio i na koji način i kako, šta sve može da bude jasno u tome. To je, hoću da kažem, zašto je to u jednoj arhivi, i to posebno se, znači, to je nekoliko kutija koje se jako sa pažnjom gospodin Leland Anderson odnosio. Znači, uvek postoji taj neki deo arhive koji je, mi to znamo, svakodnevni život, a postoji ti neki trenuci kada ti, taj neki, da kažem, trenutak podiže čitavu jednu skalu spoznaje grupe pojedinaca koji su na tome aktivni. Tako da, Hotel New Yorker, taj septembar 35. je meni vrlo interesantan, jer za sada, čisto da kažem, ja sam dosta tog materijala i donela, sve to treba i zahteva jedno ozbiljno, još veće i dublje, opet kažem, povezivanje, prvo i to datumski zbog ljudi, a taj neki domen sa Arturom Matthewsom, Margaret Cheney i tako dalje, tu je gospodin Leland Anderson neprevaziđen. Eto, ono što bih za kraj, ako se slažeš, to je taj zid svetla, jer ljudi misle dođu do zida, a ono zapravo nije zid, nego je samo percepcija da je to jedan novi svetlosni prolaz. Ali već mi sam naziv koji si pomenula zvuči moćno, kao baš taj prolaz ili portal, svjetlosni zid koji se može preći. Da. Slušamo te. Gospodin Leland Anderson je, na primjer, imao ovakve stvari. To on kaže, da će ovde piše The Wall of Light, Arthur Matthews, Health Research, izlazi 141 strana, 73. znači, on ga dobio u aprilu 74. i tu se baš govori o tome šta je u knjizi. I zanimljivo je što Steve Edman govori might this be more fiction than science. Znači, postoje ljudi tog vremena, znači on hvata i te neke, da kažemo, eho određenih tih njihovih iskoraka, gde, znači ova knjiga koju je Arthur Matthews napisao, koja je ovde upravo data, kažem, to su jedan deo korica, X12 se zove taj brod sa Venere, venerijanski, kojim je on putovao više puta. Trip into, znači put u svemir, poseta Marsu, put kroz vreme ili mašina za 3969, on tu govori. Tesla, pronalazač 20. veka, neki od Tesla 1200 invencija, znači to je na njegovoj knjizi od pozadi. Voice operator typer, znači on čak ide i od toga da je određene na 8000 milja rasponu imao operativne telekomunikacije, znači The World by Nikola Tesla by Arthur Matthews. Znači, hoću samo da kažem zašto ja toliko ukazujem na ovu knjigu i eto, na te eho, da se možda kaže da li je ovo zapravo fikcija ili je to nauka. Znači, bilo je i tu i tekako borbi, da tako kažem, da se dokaže. Sticam okolnosti, to su sve ljudi koji su jako inženjerski bili jaki i potkovani i vi niste njima tako mogli lako da dopravite, a iza svega se oni normalno i uvek pozivaju na Teslu. Tako da, on tu govori zapravo i o piramidalnim strukturama, što je vrlo interesantno, gospodin Arthur Matthews. O tome je opet, znači uz Teslu jedan deo i Rudolfa Steinera iz istraživanja, ali govori o teslaskopu, o nekim, da kažem, dubljim scenarijima. 77. sa gospodinom Carterom on govori. Međutim, ono što je meni umeđu vremenu, da kažem, takođe bilo interesantno, jeste moje otkrivanje, naravno to veliki arhivari znaju, ali eto ja sam izašla iz jednog drugog sveta, a to je da je gospodin Arthur Matthews snimio audio svoje kasete i tih zadnjih 10 godina života svojih je snimio i sećanje i, kad kažem sećanje, čovjek jako konkretno govori, onda su taj audio snimak ima svoj transkript i čitajući taj transkript meni je to bilo fascinantno. Znači, onda počinje da ti bude jasna knjiga, jer knjiga zapravo ima dva dela. Prvi deo je manje više moj izumi ko zna o Tesli, znači to je jedino, da kažem, autobiografsko štivo i tu Tesla govori o sebi, ali u drugom delu gospodin Matthews, koji je imao prilike da poseti, pošto su jedan od svemirskih brodova je sleteo kod njega na imanje, on čak ovde daje, ja sam stavila
čisto da vidite i kartu svog imanja. Znači on daje, a u tom audio snimku on daje i koordinate i gde je to bilo i kad su izašli, na kojoj stanici, ko je bio s njima, kako je Tesla šetao, šta je ko nosio, šta je ko rekao. Znači, hoću da kažem, tu sam prvi put doživjela takvu jednu konkretizaciju. To nama je potrebno. To su godine koje su skoro, kažem, pa nevidljive u sadašnjem trenutku i mislim da iz nekog razloga su verovatno i bile, ali on, da kažem, meni je to interesantan, da, on daje naravno i kako se doživljava sfera, znači jezgro, evo ovde, šta je zapravo unutar zemlje, šta je okolo motač. Ja ću samo da kažem da, evo, upravo pre neki dan je objavljeno da je 10. juli ove godine bio najkraći dan. Znači, počela je zemlja da se jako brzo kreće, naravno milisekunde, ali je poenta bila u tome što se kaže da jezgro usporava, a omotač ubrzava. Tako da, očigledno je da smo mi od te 55. observatorije, kad smo uveli taj sat, što izaziva u delu tehnologija vremenskih aeronautike, ne znam, astronomije i tako dalje, to izaziva to problem, to kad se zemlja brže rotira ili manje, to je ogromna masa, ali to je malo i ta percepcija koju mi kažemo ubrzalo se vreme. Znači, šta zapravo čini jezgro planete, šta je sa tim polovima, kao što ovde vidimo, otvoreni prolazi. Znači, puno je tu dubine, puno je tu i pitanja i odgovora. Tako da kažem, mnogi su nas pre nas i polovi i elektromagnetni i ostalo. Znači, pre nas je neko to obraćao pažnju, ali reći ću nešto, žao mi, mislim, da ne podelim, jeste ozbiljna priča. Radi se o tome da, pored toga što je gospodin, znači, Matthews u drugom delu knjige objasnio sve, kako izgleda svemirski brod, pošto on više puta u tih 10 godina odlazio, dolazio, s kim se družio, komu je bio glavni i tako dalje. On objašnjava su oni izuzetno slični nama, samo te zlatne kose i plavih očiju i tako da izgledaju vrlo interesantno, ali bukvalno kako sve izgleda, on je do detalja opisivo da je to jako blisko našoj nekoj kući, znači samo što eto kažem u krugu, objašnjavaju dimenzije, kako to izgleda, od čega je i ostalo. Tako da, realno, treba bih da kažem neko ko je 70 nekih godina pa dalje, teško da bi izmišljao to, zato što je to inače čovjek koji je rođen u Engleskoj, oni su bili prijatelji sa Teslom i zamolili Teslu da on kao mlad čovjek koji dolazi u Ameriku bude kod njega u laboratoriji to da nešto nauči. Odatle polazi čitav njegov jedan opus gde on govori, to je ono što je meni bilo posebno interesantno, on je pitao Teslu odakle inspiracija za sve te inovacije, patente, on je govori iz Biblije, navodio je konkretne primere, zašto je radio brzinometar, onda ovaj prevodilac prvi, to je Tesla radio na nekoliko jezika, ste odmah mogli da prevedete reč. Znači sve to je od Tesla izašlo i on tu se vidi ta jedna mala sveščica koju on dobija, njegova zahvalnost ogromna i zadivljenost, kako Tesla, u stvari, ne nazovemo ih male patente, doživljava kao, eto, javlja mi se, u smislu mogu to da rešim i kaži šta je tvoj problem, ja ću da izađem. I on kao jedan mladi momak koji to stasava i otkriva zapravo, kažem, trenutak tog dolaska broda sa Venere, gde i on je začuđen, šokiran, mislim, nema tu sad da si ti očekivo njih, nego hoću kažem, svi prolaze kroz tu emociju i jako je lepo što oni tu emociju prenosi. Međutim, taj jedan domen, kažem, na toj kaseti, znači u tom svom obraćanju, kada je vrlo jasno postavio drugog Wardenclyffe, kad Tesla nosi televizor u boji, u ruci. Mislim, vi to kad čitaš, ono što da izmišlja, to je neverovatno kakvi su tu, šta Tesla nosi, kako on kaže, od aparatusa, a mislim, vreme, znači, ničeta sreća, a mi kao nemamo snimak video o Tesli i tako dalje. Znači, prosto je fascinantno zašto, ali to se sve dešava u Kanadi, u ovom gde sam stavila, gde on objašnjava, kažem, u odnosu na njegovo mesto gde je to sve bilo. I, kaže, onda mi sedimo, pošto se uvek govori o tom naredniku, jednom, znači uvek jedno vojno lice to ovako interesantno, prisutno prijateljski, ali on kaže, mi govorimo, sedimo i sad razgovaraju o tome kako, eto, to je to večno pitanje tog rata i mira, kako sprečiti rat na planeti. I onda Tesla kaže, tu su se, kaže, on i ovaj gospodin, narednik, pukovnik složili, ali ja sam rekao, ostao sam, kaže, zatečen, nisam siguran da li to jeste ili nije. Zapravo radilo se o tome da je Tesla rekao da ima aparat, odnosno svoj patent, ali aparatus, koji bi totalno ugasio svetlo na planeti. I čak i ako biste zapalili šibicu
taj plamen bi se automatski ugasio. Znači, vi bi držali šibicu, ali znači nikakva vrsta svetla na planetu. U tom trenutku na toj teritoriji je apsolutni mrak, što je sad Arturu Matthewsu izgledalo kao i nama, možda kad bi rekli da vi sad, znači nema ocija zvezda, nema ocija od vode, nema nikakve vrste, znači vi ste apsolutni mrak. I Tesla je to objašnjavao da u tom trenutku bi zaustavili rat, jer niko ne bi mogao da ratuje, ne zna šta bi gađao. I sad, tu je sad jedna priča, a on kaže, ja uopšte nisam sad siguran kakav šok bi to po čoveka kao jedinku izazvalo, tipa eto i tih mladih. Hoću kažem, njegovo razmišljanje čovjeka koji je oženjen, ima decu, unuke, praunuke, možda ide iz drugog ugla, ali Teslina tu jačina i tog vojnog lica, tu se vidi ta ogromna borba da kako doneti mir na planetu i ovima što ratuju bezumno, totalno, stvarno je na niska tolika frekvencija, kako im prosto doći glave, ajde tako da kažem. I Tesla, on kaže, ja znam da on to ima, Tesla nikad, tu se on izražava sa ogromnim poštovanjem prema Tesli, znači to su dani i noći, hoću da kažem, to se kao na logorovanju, oni idu, dižu skalameri, on objašnjava šta ide, koja obak... Mislim, on tu daje jako puno stvari instrukcija, ajde tako da kažem, ko ume da čita, ali je poenta u tome što kad vi vidite u jednom Lelandu Andersonu u njegovoj arhivi takvu jednu snagu Margaret Cheney, takvu jednu snagu Artura Matthewsa, Teslinih prepiski i tako dalje, vi kažete, ok, ovo je stvarno fascinantno da neko 50 godina smatra ovo tako vrednim, a nije naravno usamljen u tome. Vojska koja čas zna nešto, čas ne zna, mediji koji nešto čas znaju, čas ne znaju, evo i ovi što su radili, da kažem, posmrtno domen istraživanja Teslinog i tu vrstu ekshumacije, znaju pa ne znaju, pa fotografije, jednom pismu kažu imaju, pa posle nemaju. Znači, stalno je još uvijek bila ta klackalica Tesla, tako da ako smo zaintrigirali malo ovim našim razgovorom i predstavljanjem ove arhive, da kažem, gledalce Zlatnog doba, eto, nek se pridruže, da vidimo, možda imamo i neki način da, kažem, izazovemo u pozitivnom smislu, naravno, i muzej Nikole Tesle da se otvori, da se nekako taj Tesla zaista progori, kao što rekoh, eto, 10. jula, najkraći dan, bilo nekako najveće ubrzanje planete, eto, opet tog, evo, istina. Eto, pa recite da je slučajno. Samo da kažem da je upravo spala knjiga profesora Spasoje Vlajića. 365 razloga za radost. Eto, ja se stvarno ovako pridružujem energetski, ima to sve svoje. A nakon, kažem, eto, povratka iz Pensilvanije u Connecticut, ja sam svoju američku turneju, da tako kažem, završila u Njujorku i tu smo zvanično predstavili u Oktagonu u Njujorku na Roosevelt Islandu našu beležnicu, jedinstvena beležnica 369. Kao što vidiš, ima ova plava, ima naranđasta, ovo je na srpskom jeziku, ovo je na engleskom. I ovde sam objasnila čitav taj neki algoritam Tesla u domenu zašto sam se opredelila da prva u kolekciji bude baš duh životinja, zato što je Tesla, svi znamo, ima tu jedan prelepi, dubok odnos sa belom golubicom, zatim tu je njegov odnos sa mačkom, koga je zvao Mačak kad je bio mali, pa onda uopšte odnos Tesle i prema, kako on opisuje, ja sam ovde stavila i žabe i guske. Gusana, naravno, to je posebna priča koga nije volao jer je uradio nešto što nije trebalo, ali imao je te divlje patke, imao je to posmatranje prirode i nekako sam želela da kroz ovih 344 strana i 84 životinje otvorimo jednu beležnicu upravo ovde sa Teslinim vorteksom ili Teslina spirala. Sam je nacrtao na svom memorandumu ovaj znak i rekao je, eto, sada znam kako funkcioniše kosmos. Tako da, eto, ja sam prosto zaokružila tu neku svoju posetu u arhivi, razgovorima na veoma visokim mestima, taj susret posebno me dotakao sa Markom Seiferom, toliko razgovora, toliko dubine, jer jako se lako ti sporazumeš nekim ko tako deli tu dubinu ljubavi i spoznaje, naravno, i vidi se predanost, da kažem, samom liku, delu i nasleđu Tesle. I evo, ovo je još jedna mala pazlica u onom svem našem kristalisanju zapravo poruke Nikole Tesle za ovih, da kažem, važnih naših 2025 pa nadalje. Mirjana, uvijek je prebrzo, uvijek je prekratko i uvijek je prezanimljivo
biti sa tobom, razgovarati, slušati te od arhive do rođenja, pa smrti, pa komunikacije i korespondencija, od Tesla medicine i blagostanja čovjeka, od enigme do zida svetla. Da, do zida svetla, pa malo je tu poetski uljepšao i rasvijetlio ovu priču i Čika Jova Zmaj. I hvala ti za ove anegdote divne o financijama koje su stvarno presmiješne i prezanimljive, na koji se duhovit način on ophodio i ponašao prema jednoj, da kažem, vrsti administracije, obavezi, ozbiljnoj, posebno u Americi gdje je to, kao što si rekla, duh tih ljudi. U delu novca. Da. Slažem se. Kažem ti, to je nešto što Tesla, vidjet ćeš, ja sam stavila i neke slike, ta 32 ključa planetarna, gde je u centru zapravo njegova spirala, taj vortex koji ja stavljam ovde, onda jedna interesantna plava žena, to je taj space woman who explains Earth from the space. Ja sam namjerno izabrala te slike, hoću da kažem, ima tu još mnogo mistike i stalno progovara ta neka, da kažem, linija Marije Orsić, Vrila, ima tu još tajni, kažem, kutije su to ozbiljne, taj 49 kutija, taj broj je tako interesantan. Koliko si ti otvorila kutija? Ja sam 18, da sam baš otvorila, a ostale, kažem, ima jako puno isečaka iz novine i toga, neki su mi, mislim, to sam rekla, ajde, bit će prilike, ali eto, kažem, ako Bog da i privučemo i druge ljude, da se napravi ovde jedna lepa Community 369, kako ja to kažem, zajednica 369 i da mi to iznesemo, zato što naša želja zapravo i profesora Goran Marjanović i ja i želimo kroz taj institut Tesla, to je taj algoritam, on u stvari se piše kroz sve nas. On jeste tehnologija, obrazovanje, nauka, ljubav i aktivizam u svom, da kažem, akronimu, tih 5 polja, ali iz toga proizilazi da sve te neke pazlice, mogu da znam šta je, ne znam, Boris Petrović zna ili, ne znam, ljudi koji su od Brazila do Rusije, od Kine do, mislim, šta sve samo meni stiže, gde ljudi, eto, identifikuju se već kao ozbiljnu osobu arhivara, pa da vidimo ovo je bilo od mog ujaka, ovo je bilo od mog strica, ovo mi je baka rekla da čuvam ovo. Znači, ima tu još toliko toga i mislim, za mene je to živi Tesla. Nemam ništa protiv, naravno, kažem, i kroz izložbe, skulpture i sve to treba podržati, otvarati, ali treba uvek ići i dalje, a šta je lepše nego kada mi, eto, ja sada već kroz Akademiju malih genija Tesla Genius, imali smo toliko sada u zadnje vreme Tesla dana u bibliotekama, od Žablja do, da kažem, Šapca, Pirota, Niša, pregovaramo i druge neke gradove, do Tesla dana i od Indije u New Delhiju i tako dalje, gde vi vidite zapravo i jednu želju mladih i kod dece je to isto interesantno. I zato ja njima govorim o arhivama, da su bili neki ljudi koji su tada živeli, pa neki posle toga gospodina Tesla, a neki sada žive i vole to da čuju. Pronađi ono što je najbolje u tebi i podeli to sa svetom. Nekako mislim da je to i poruka za, evo, ovaj naš razgovor. Ja sam ti prezahvalna i od srca hvala, jer, eto, u duhu naše zajednice 369 Zlatnog doba i algoritma Tesla, written in the stars, napisano u zvezdama. Eto. Hvala Bogu, hvala Tesli, hvala tebi i hvala svim gledaocima YouTube kanala Zlatno doba i naravno svim Teslijancima. Tako je. Ovako govori ljubav, knjigu Leona Bjelića za sve roditelje, za sve porodice i svu decu sveta možete naručiti porukom na mail uredništva zlatnodoba369@gmail.com.